Znači ti da započneš serijal, no? Stali jedno cijelo pras ili jagnje. Sam znao da posjedeš dobru kolekciju. Da si kulinar pre svega. Malo ja da umastim prst. Evo ga. Iskreno, još je krvan. Malo smo digli temperaturu. Da vidimo, meso se raspada. To, bajo. Dobar dan, dragi gurmani. Nakon neke jednogodišnje pauze ponovo smo u akciji. Ali ovoga puta novi serijal Kuvajte sa gurmanima. Naručili smo jednu peć iz Srbije, pekara Marela. Stigla mi je pre neki dan u 3 ujutru i evo danas ćemo prvi put da je testiramo, da vidimo kako funkcioniše. Mislim da je jako praktična. Ja sam gledao neke snimke na internetu, ljudi prave sve i svašta, pa red je da testiramo i mi ovu peć. Ja ne znam puno oko toga, samo znam da ima dosta prostora, može stali jedno cijelo pras ili jagnje. Mi ćemo danas stavit ćemo od svega pomalo, stavit ćemo jedno pile, stavit ćemo pola ćurke i stavit ćemo malo prasećeg pečenja, pa ćemo da vidimo, da testiramo kako će šta da se ispeče. Koliko ćemo peći otprilike sad? Po nekih prvo 2 sata poslije ćemo da promenimo. Što se tiče te unutrašnjosti, može da stane 25 kg žive vage, može da se uzme ovaj dodatak za plin kao što smo mi uzeli, jer je jednostavnije. Ja sam sinoć uključio pečku čisto malo da sagori. Da, ti si naložio. Vidiš, ovdje ima dobra stvar, ovdje pada pepeo, može da se očisti. Ne, vidi se da je novo. Ovo je novi sistem peći, prije je bila kompletno zatvorena, sada su stavili ovdje staklo, eto da možemo da bacimo pogled i unutra. Ja sam malo gladneo, idemo da stavimo sve, vidjet ćete u narednim kadrovima šta smo pripremili za jelo i kako će to da ispadne. Koliko sam ja razumeo, znači ovaj pleh i na ovo se dodaje ražanj. Ima ražanj koji se ne okreće, on samo stoji. A u suštini ovaj pleh smo pripremili, danas uz meso ide i povrće, ćemo da očistimo to. I taman ja sam za dok mi čistimo da objasnimo malo našim dragim gledaocima koji su bili verni pratioci zašto nas više toliko nema. Gdje ima dima, ima i vatre, a? To, braćala. Vidiš, ovdje je zakon u Nemačkoj takav da baš i ne smemo puno da čadimo, što bi rekli, a... Ja sam iskreno mislio da će juče vatrogasci, sam mislio da će da dođu. Koliko sam napravio dima, ali je okej prošlo. Nije nas bilo sigurno neki godinu dana, možda i duže. Bilo je tu, mislim, prvi razlog jeste promjena radnog vremena i nismo mogli da se ukombinujemo sa slobodnim danima i sve ostalo. Pa nakon toga selidba, šta je još bilo? Pa dosta toga, postali smo porodični ljudi, Dobre. Radimo na sve strane. YouTube nam nije bio primaran od samog početka, to je bila više zabava i hobi. Eto, proputovali smo dosta gradova, obišli nešto mjesta, restorana, ali na kraju, realno kad pogledaš, od naših restorana su postali svi daleko. Bilo je puno restorana koje smo i dogovarali, ali se nisu prosto desila. Mislim, nije se desilo da odemo, a bilo je i onih koji su nas, tako reći, malo zavlačili. Da, bilo je. Ali eto, nećemo puno o tome da pričamo. Sve u svemu, ja sam zadovoljan kako smo mi onaj prvi serijal odradili. Bilo je okej, upoznali smo dosta nekih dobrih ljudi, ostvarili neke veze, da kažeš... Mora da te pohvalim za noževe, stvarno su vrhunski. Hvala. Nisam znao da posjedeš dobru kolekciju. Da si kulinar pre svega. Pre svega sam kulinar. Nema, brate, žena me naribala, kaže ništa ne kuvaš, ništa ne... I rekao, šta ću? Otišao kupio nože. Otišao kupio nože, kupio peć, još samo da se aktiviram i to ti je to, brate. Pa evo, aktivirao si se, gledaj. Po mom mišljenju u kulinarstvu je pravilo da nema pravila. Svako ko je izmislio neko jelo onako... Ima nešto svoje. Da, imao je nešto svoje što je dodao ili izmislio bez pravila. Ajde da vidimo da li bolje pravimo mi ili ljudi kod kojih smo bili da jedemo. Sad, koliko sam ja gledao po internetu, ljudi su stvarno zadovoljni sa ovom peći i dosta dobro ispadne sve, znaš. Vidim da pišu dosta ljudi da to ne valja i ja sam zato uzeo, eto, da se uverim, eto. Tako da u slučaju da ne valja, ja reklamiram kod ovoga momka bar pola para da mi vrati. Da koliko toliko? Aj ti jednu stranu, ja drugu malo da... Malo ja da umastim prste. Umastiš prste, bre. To sam usolio noć pre da bi povuklo, što se kaže, so unutra. I ti si eto usolio ovaj... Ja sam jutros kupio ovaj komad. Ne planiram, teo sam nešto drugo, međutim svidjelo mi se, možeš? Može. Evo ga. S ove strane ćemo da stavimo svinjsko meso. Svaka čast za ovaj komad, brate. Jes komadina, brate, čuretina.
Ide ćuretina. Sad mi treba tvoja pomoć, pile nismo usolili. Nisam nešto ispratio cijenu koliko su sada kad se kupuje tako po radnjama. Ja uglavnom uzimam u jednoj mesari. Pa evo gledaj ovako, ovo pile ima 1400 grama, bilo je 7,78 €. Aha. Evo ga i pilence. To, brale. Čekaj, na koju stranu je Može bolje, tako, brate. legne. Znaš šta ja ne volim? Kad vidim ovo perje, brate, to moram da počupam. Daj da čupamo. Znači, to mi je Rekla profesorka u školi kad smo učili, mora da idu vlakna uz meso. Učio ja školu. Šta kažeš za bašticu, a? Još samo da posadimo sve što treba. Kad bude bilo prirodnog, onda ćemo da čupamo krompir i direkt. Više ovaj nisam isekao, a dobro, neće ništa da mu šteti. To i papriku moramo još da... Uvijek mi je bilo fascinantno kad gledam ovo na internetu kako ređaju. Bilo je kad ću ja ovako da ređam. Kad porasteš, a? Kad porastem i ja, vrate, došao taj dan. Iskreno, znaš šta je meni prvenstveno bilo za ovu peć? Jer ne volim, pogotovo kad je toplo i sve to, ne volim unutra kako se osjeti, znaš. Nikada se izluftira i to. I onda sam razmišljao o tome, pošto ima onaj mali pleh, mogu baciti picu, mogu baciti burek, razumeš, izađem tu napolje, naložim da si na plin, ide stvarno jednostavno. Sad imaš tu čast da pospeš vegetu i so preko, po krompiru i po svemu. Može. A na kraju, gdje nam fali paprika, evo ovdje jedna. Evo još jedna. U suštini svako stavlja različito, možeš so, biber, možeš vegetu, možeš šta hoćeš. Mi nismo stavili ulje, stavili smo mast, mislim da nam je ovo i dosta. Jeste. Potrošio sam ti svu vegetu. Alu foliju i guram u peć. Ili peki papir ili alu foliju, ja sam više za alu foliju. Samo da se zna tu majice, još mi nije omalela. Najsigurnije. Gledaj šta je. Ide kao odmazano. Evo, dragi gurmani, polako se temperatura vraća u normalu. Ovaj termo sad dok pokaže. Ne vjerujem da se baš toliko rashladilo. Za neki sat vremena ćemo da prekontrolišemo, da vidimo šta se dešava. Misija je uspešno završena, ali vidjet ćemo na kraju. Za sad je u peći. Rez. Nakon nekih 2 sata da vidimo šta se dešava, imali smo neku početničku grešku. Nismo lepo baš podesili gas, otišli da pijemo kafu, laganini. Pala temperatura na 150 stepeni, tu smo izgubili nekih sigurno pola sata. Pa, otprilike. Može, Ivane, 3-4 sad do... Evo ga. Mnogo dobar ovaj sto, iskreno sviđa mi se. Može, pazi. Ajmo. Ček. Čekaj, vamo napred malo. Ajde sad, 3-4 sad, ajde. Op. To, ovo je izašlo, ja čekaj još malo napred. Zatvori da nam ne ide. To, da ne gubi temperaturu. Pa možda bi mogli da otkrijemo sve. Sad, praseće meso treba još malo. Iskreno još je krvavo, a? Još, mora još to da se peče. Sad što se tiče pileta, ono najbrže ide, vidiš to već hrska je sad. Pa da, ono je možda i najbolje pečeno, ali treba i njemu još, sigurno. Dobro, svinjsko ide okej. Ja bi da mi to ostavimo još malo sa folijom, pa da... Znaš šta me interesuje, ajde, može i viljuška. Evo ti. Krompir je... To je to, krompir nema problema. Da, evo vidiš kako prolazi. Može pod folijom još jedno... pola sata. Pola sata pa da skidamo sa svega. Okej, nema šta. Polako. Op, to. 3, 4. To, bajo. Jako praktično što dobiješ ovaj sto uz peć, iskreno. Kad vadiš, možeš i sam da izvadiš, da staviš, da... Jedino moj teren je loš, ove kocke, znaš, da je ravno, bilo bi mnogo lekše. Udarila zima, pungas, znači... Već dugo u jaknim. Malo smo digli temperaturu, da vidimo šta nas sad čeka. Može. Svaki put sve bolje i bolje. Eto, ajde, povuci malo. Otvaramo. Vidiš i meso već prasetina, ono. Pa dobro, eto je. Lepo je unutra pečeno, samo sad ćemo da ga zapečemo. Ja bi tu skinuo foliju. Može, skini. Vode mislim da ima dovoljno. Malo smo postavili peć da je pad, vidiš koliko ovdje je više vode. Ali to je naša greška, nije to greška... Od proizvođača. Od proizvođača. Jeste, viš, tu ima baš vode dosta više nego vamo, ali dobro.
Šteta što nema plećka, šteta što nema kožuru. Jeste, da, ja sam baš tražio s kožurom, međutim juče u mesari nije bilo, a na brzinu smo dogovorili da ovo snimamo, tako da popravit ćemo situaciju. Ovdje leglo. Može. Idemo. Vidiš ti. Čekaj, da ga izmišljamo. Evo ga, što se tiče piletine, Dobro, raspada se polako sve to. Vidiš, to je isto pečeno. Da. Pečeno. Dobro. Lepo je to, sočno je, znaš. Da ne bude previše. Kao pravi profesionalci, dobro ispalo. Lepo. Meso se raspada i sad šta je stvar? Mi smo stavili malo više vode, pa je recimo sočnije. Može to još malo se zapeče, ali ona je gotova. Nema. Vidiš tu kokoske, sve je okej, pečeno, nema šta. Lepo. I ajde, pile se raspalo skroz. Da stavimo i ove krompiriće pa da testiramo. S obzirom da je prvi put, eto vidiš, imali smo neki sitni grešaka oko te peći, gde, šta, kako, kad se uključuje plin, temperatura i sve to. Mnogi će reći da se 3 vrste mesa ne mešaju. Ne mešaju se, može da se pravi. Mi smo stavili kao probu sva 3 da probamo. Znači, gotova su sva 3 u isto vreme, ali nije, znači, prasetini treba još malo, piletina je skroz gotova, recimo. Ja sam uzeo ćuretinu. Pazi, sviđa mi se, probao sam papriku, dosta je sočno i dosta je dobro usoljeno. Tako da tu nismo... Nismo manuli, da. Za prvi put ja sam zadovoljan. I ja isto. Sad, ono što bi, na primjer, sljedeći put da napravimo samo jednu vrstu mesa. Samo prasetinu ili samo jagnjetinu i... Pa mogli bi da uzmemo neke plećke ili da uzmemo nešto od buta. Salatu nismo napravili, mrzelo nas je. Za prasetinu sam se iskreno kažem bojao da će ostati malo živa, ali je odlično. Dobro je ispala, jeste. Meni se iskreno sviđa što je sočno. Sljedeći put ćemo da napravimo malo duže, da bude više reš. Mi smo uglavnom navikli da nam bude servirano, mi samo jedemo. To je. Trebao bi kanal da se zove Neprofesionalni kuvari. Mislim da bi to bilo najrealnije. Mi zapravo sada su ono iskustvo što smo stekli do sada u toku jela prenosimo na našu kuhinju. Kožica više hrskavija. Da. I već je to malo drugačije, već je ono bolje pečeno. Jeste. Potrudit ćemo se jednom nedeljno da ubacujemo epizode. Najviše ćemo se fokusirati ovako na snimanje kod kuće. Kako zajedno, tako i odvojeno. Možda malo nešto iz kuhinje. Vraćala ga razvuko. Ipak sam tu blizu puta pa se malo čuje saobraćaj. Biću malo samokritičan. Od 1 do 10 ne mogu da nam dam 10. Dobro, slažem se. Eno, 7. Evo sam kažem 7,5, vuče na 8, ali fali. Danas smo tako, hoćemo, ajde, snimimo, napravimo. Sad već znamo za sljedeći put. Učimo se polako. Moj favorit ovdje ćuretina. Meni prasetina, iako bi se trebala još peći, da se onako baš zapeče, ali ovo mi je baš onako sočno, slano. Dragi gurmani, hvala vam što ste pratili naš novi kontent. Kako kažu ovi, brate... Pa da se izražavamo stručno, jeste. Na YouTube-u. To je to, naš novi kontent i sad smo promijenili malo mindset, što bi se reklo. Malo drugačije razmišljamo i sve. Ako bude šta zanimljivo snimat ćemo, ako pravimo šta zanimljivo snimat ćemo. Mi nismo neki baš najaktivniji, ali trudit ćemo se da pravimo što zanimljiviji sadržaj. To bi bilo to. Veliki sportski pozdrav. Zapratite naš kanal ako ste prvi put.